smatraš, brge, ovo je? E, kak se zove vepar s tri noge? Kak? Nepar. To si se sjerao sad kad sam vepar vidim. Daj, kjezu, djebi, čovjek. Gle koju sam pjenicu postigel, e. Točno za kapućinu. Jebo ti. E, kaj god popijem, popišemo pičku. Jesi to i vama događa? Kizo, di ćeš, Kaj, kaj radim, ovo, gledam, jel ti mama, kaj za doručak ustala? Daj, da. Kaj sereš ti? Pa probudit ćeš nekog. Kaj ću probudit, kaj si ti naša strana? Nemoj to, pati, ma da, pičku, ma slavim si ono, idiot, ja. Zoki, kaj je bila, si živ? Zoki. A? Kaj, kaj si probala? Pičku materinu, evo, to da. Ribu, jebu ti mater. Jebe ti mater, alkoholičarsku da ti je, pa kaj radiš, jebo ti? Odrašaj, pičku. Jebe ti mater, pijano, kak možeš rigat po cesti, je? A puši kurac, kurvo stara, e! Dobro, odjebi drolje, glupa, e! Dobro, kisa, daj, češ, ajmo na cugu negdje, daj. Kaj mi je stara naša strat, jebi ti mater, e! Zihire, ne dojeba! Da, a treba krpa, tu je, jebem ti mater! To jebe mater komunjarsku, to! Paš me komunjare, kaj ti briješ, kakve komunjare? Komunjare jebam ja mater, kaj, tebe strah pička ti mater. Ma daj ne seri. Kaj, kao nisu komunjare, jebem ti mater. Kakve komunjare, češ? A kaj su bili 91. jebem ti mater, kaj? Strah te pizdo srpska, a? Je li te strah? Kaj je? Ajde, kaj je? Ajde, ako vas nije strah, nek neko proviri jebe vam, vat. Kaj je? Ajde, naravno! Kurac, kizo, jebote, ono! Ću za te, kao Štjepana! Kurac, pičko, divamo! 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 Kurac, pičko, divamo! Divamo, kazo! Ajmo cijeli stadion! Ajmo cijeli sinemo! Zlato, jedi još god, celi tanj upio. Ne, ne više, mama, stvarno. Molim te. Daj, pusti ga. Da je gladan, jeo bi, da nije, ne bi. On će morat sam sad malo početi odlučivati, jel? Ali zadovoljna sam, nije primašćao. Imamo još i gibanicu. Ne mogu više, mama, stvarno, ništa. Sine, sad će se sam malo morat okrenuti, jel? Marinko, pusti ga, tek je došao. Pa šta tek je došao? Treba to upati dok je vrijeme. Što misliš da će mene Mari čekat? Što misliš da njega samo čekaju? Taj čovjek upravlja o milijunima eura dnevno. Kje ste se obogatili? Ma to ti je jedan tatin prijatelj, znaš. Jako sposoban čovjek. Da, sposoban. Kupio je cijelu željezaru. Dajem ti da sposoban. Ček, kaj ću ja raditi u željezari? On će ti naći posao, ne brini. Gle, oni su ti prijatelji još iz školskih dana iz Budaševa, onda je tata njega nazvao. Najveći poduzetnik iz tog kraja, među 50 u Hrvatskoj, jel? Pročitao sam u novinama. Veliki igrač, a? Evo, sine, možeš ti se okrenuti. Ako se ne okreneš ti, okrenut će se neko drugi. Snađi se druže, ne? Šta snađi se druže? I on to mene zajebava. Ma ne, treba svakako otići k tom Mariću, biti on još voljan. Slobodno? Ne. Jer znaš kako su vremena, sad svako gleda da zgrabi neki dinar. Što ti je? Pa možeš i ti jebe. Dobro, mogu. Ali Mariko, ti stvarno njemu ne daš da jede na miru. Ovaj razgovor smo trebali odavno imati. Da smo ga imali prije, do ovoga ne bi došlo. Dekosti sad. Bilo pa prošlo i gotovo. Ti znaš koliko treba čekat kod Marića na razgovor? Po 3 mjeseca. I onda ih još i ne primi. Ali ne bi trebalo biti problema. Filip ima fakultet, tako da... Dobro, 2 godine, mama. Pa čuj, pusti ti. Fakultet je fakultet, ne?
Dok ti nije bilo da znaš kakav sam krasan goblen napravila. Evo. Da ti ga pokažem. Može. Mm. Evo da popušim samo, ha? Daš mi da ti. Dobar dan. Filipe, čoveče, pa dugo te nije bilo. Bog, da, evo, danas sam došao. Jel da je doma? Ma sad će da je, no, kad sam te ono zadnji put video, kad ono beše? Ma, bio sam malo vani, u Španjolskoj sam bio. U Španiji si bio, jo, lepa je Španija, lepa. A tek Španki, bre. Ajde, uđi, bre, popit ćemo kafu. Kad da je dolazi? Ma šta te, bre, briga, kad će Klipan da dođe? Ajde. Popit ćemo kafu. Ma nema, sve okej, okay, doći ću ja kasnije. Ma šta pričaš, bre, popit ćemo rakiju, ajde, sedi, sedi ko čovjek. Evo, gde je? Ćemo do grada? Daj, kaj ti je, evo te, kaj ću tamo. O, da vidiš napredak, jevi ga, kuviš. Vidiš kak je Hrvatska napredovala. Zagreb, Toronto, evo te. Moram posao naći, jebem ti mater, stari me jebem. Lako se tebi zajebavati, evo te, tebi je stari i ono. Posao? Da, posao, kaj je tu čudno, kaj briješ, da ja ne vrem naći posao. Ne, nisam ništa rekao, kaj, daj se, nemoj se ljutiti, jeba. Nisam znao da si u toj fazi, jeba. Čudim ipak, a? Ne, neću, ne. Ne? Ne. Al pivu ne mrem odbit, evo, jeba. Aha, idemo na pivu. Može, može. Kaj ste čarape u Španjolskoj uboje? Joj, daj, odi u kurac, daj, jebate. Jel idemo na pivu ili kaj? Idemo, idemo na pivu. Pusti pese, neka grizu, imamo alkoholnu krizu. Dinamo, Zagreb. Ha? Ne jebim to, stari, ne jebim to. Dinamo, Zagreb! Kaj ste i radili uopće tamo, a? Molili i drkali je. Kaj časte, ne daju pičke, a? Oh, aj, baš mi drago da si se vratio. Kaj je bilo, stari, a? Mi ste valjda sjebali tamo. Jesu malo, jebi. Malo jesu, jebi. Je gadna u pizdu materiju. Lepa, da nam još dve pive. Ej, daj meni jedan mali ono, ako ti nije bede. Ti si na redu. Pa kad si prije zbacen, jebi. Ti se odi u pizdu materiju, ako hoćeš. Pa jesi rekao da sam na redu. Ti si na redu za rundu platit, ne za meni strelicu razjebaj.
Še veri bilo glupo, evo te ja gledam kad no, si ti prije glupo kad bacaš dva put za redom u pičku, pa gledaj koja je staza jebote, no ti bilo... E, pa ne seri. E, ajde, molim te, kao šatro ti nije drago. Daj ti meni reći kak je prošli Dinamo. Kaj je Dinamo? Kepa, je li dobro, ne? Koga u pičku? Lijepa je ovo. Rijeku, ne? Pa jebem ti mater, pijano, daj začepi gubicu, s Rijekom igramo sutra, jebote. Nemoj jebat, jebat. Kje sam, pomješao dane, jebat. Pa pomješao s ti moj kurac. Idi u pičku, mater. Ti zviš. Bilo fiks. Ideš u kurac, jebat. Pa gled ga, e. Ti si pijer u pička, ti materina, e. Pa gled ga. Jebem ti, mater, gleda, ti si ti, pa kad si došao? Danas, jebat. Pa nemoj mi jebat, pa daj dolazi. Pa jebat. Gle, kako si zeblja, jebate. Dobro zgledaš. Aj, friend! Kaj je? Jesi jebao kaj Španjolke? Jebote, ja bi pol Španjolske pojebalo. Pa, kurat, pička, Dinamo. Ti ne seri. Dobro, dakle. Zgodna, daj još jednu rundu i nek bude gladna. Jebem ti macer, koronarsku, pred mi je došao, e. Ne smijem piti ljudi, jebate. Pa, ne smiješ moj kurat. Jebate, jedna pivica, pa ne budi niš, ne. Mas, ti po ga čuveć usro se, evo te stari ga je stisao da morate odnaći. Kaj buš delao, jebate? E pa ima tu frajer kak je delao na trafiku, ide za što bio gazdu, znamo. Idemo na depo sutra. Pa ne idem nikad doma. Pa daj, daj ne seri, jebati u tribine, ono, ti ne seri, jebem ti mater. Dobro, daj, jebem u Miša, aj. Skuži ti Srbina, jebem. Da te ne znam, točno bi ti glavu s pajserom razvalao. Dok je sam, ja sam Srbin, pa ne mogu ići na fekom kremu. Aj, ne jebi, jebem. Ajde, ne seri, jebem ti mater, stoji ti Dinamov šal, ko kravi sedlo, aj. Ko kravi sedlo, di si tu skopal krpa jebate. Dobar, stije, pao, kje si ti, kje ti jebate, sve pet jebate. Pa da te neko takne jebate, oči bi mu skopalo, ono sam tako. Kje smrti mi jebate, tu? Kje smrti mi, ono, pa mrtav je, ne? Kako misliš mrtav? Jebi ga, dečki, ja sam rekao, pivica je okej, ali ne i ta sranja. Niš gledat, kje, nema veze s njim. Ja, pazi foru jebote. Zvali smo ga mrtvi, ne, a sad je truli. Šutite. Kaj je? Dobro, hvala. Za mrtvog, a? Za mrtvog pizdamo matera narkomanska. Živjeli za mrtvog. Učujem poruku građanima Hrvatske da su okrećući leđa ekstremizmu iz prošlosti dobrodošli u Evropu. Vidim da je odluka hrvatskog naroda jedna od najboljih odluka za 21. stoljeća. Čuješ, tada? Čekaj, samo. Ovaraćujemo o partnerstvu za mir i na koji se način Hrvatska može uključiti u taj program. Također, vidiš kako nas promatraju kroz povećalo? E, a sad kad dođe poljoprivreda pa brodogradilišta, ne znaju oni što je to Evropa, sinko moj. Nema tu bez čvrste ruke, nema. Kako možeš gledati ta sranja, tata? Sranja? Tebe sva sranja osim ići u disco klub ili ići za šank i filozofirat. Šta mi na primjer napravio da nema ljudi koji vole ta sranja? Ma samo hoću reći da su to gluposti. Ma šta su gluposti? Ja tebe nešto naučim, gospodine moj. Ti si previše fin i pametan da bi volio ta sranja. Jer sranja, na primjer, što su mene 71. izbacili iz škole zato što sam rekao da sam Hrvat. Jel to sranje? Jel sranje što su naši dečki išli u rat? Jel, samo nemoj počistiti, molim te, opet, molim te. Mislim, ti stalno pričaš kod da si ti ono ne znam šta napravio u životu. Pa i sam ja kriv što vi ne znate kuće ste sa sobom. Ma šta? Mi smo vam ovu zemlju napravili. Kaj ste kurac napravili? A? Pa ti sigurno nisi. I da nisam čuo više kurac u ovoj kući. Ako neko smije reći kurac, onda sam to ja. Ja sam svojim radom zaslužio reći kurac. A ti, gospodine moj, imaš još dosta govana pojest da mogu reći k od kurca. Kurac. Bravo, bravo, izvrsno. S tom se više ne može razgovarati, Filipe. Pa, normalno da se ne može razgovarati kad me stalno prekidaš. Hoću ti nešto reći, ali ti ne služaš. Ti jednostavno, ma. Nisi se mako s tog trosjeda. Tata, nisi. A ti se sigurno maknuo u Španjolsku na liječenje od droge.
Krasno. To ću baš zapisati u obiteljski album. Pa to je, koliko je meni poznato, najveći inozemni uspjeh ove obitelji do sada. Dosta, dosta! Razgovor je završen. Ako se ne javiš Mariću, ne donosi više u ovu kuću. Pa baš lijepo da smo imali ovako iskreni razgovor oca i sina. Izvolite. Idem kod gospodina Marića. Kod gospodina Zlatka Marića? Da, imam dogovoreno, a sekretarica je rekla da dođem u 10. Vama je rekla sekretarica? Da, okej. A vi ste? Filip Marcijuš. Vama nije rekla sigurno? Pa dobro, nije meni rekla da, u stvari otac je moj dogovarao i čuo se sa sekretaricom, rekla da... Samo malo. Ostanite tu, molim se. Ja sam. Marcijuš. Sa je, da. Da, sa je, kao jasno. A šta je to? Ima li ga među ovima od jutros? Nema. Dobro. Dobro. Ne, ne, ne treba, nije to. Ajde, ajde. Dobro. Kaj je bilo? Kaj je bilo? Gasi to. Kako je to ponašanje? Ajde, gasi. Ušao si u stan, nisi rekao dobar dan i zdravo. Zdravo, kaj to nije komunistički pozdrav. Da, nemoj mi, molim te, filozofirat. Ma gle, tata, ja smo samo htjeli znati jesi bio kod tog Marića, kaj je bilo? Nije bio nigdje. Di je bio? Bio u birtiji s onim svojim narkomanima, eto di je bio. Nije bio, jel da si bio kod Marića? Jesam, bio sam, da. Evo, vidiš. Je, a šta je rekao? Šta bi rekao? Pa u vezi posla, klipa ne jedan. A znaš šta, pa možda da ga prvo uzme samo za pripravnički, pa poslije onda za neku ozbiljniju službu. Rekao da će se javiti. Da će se javiti, a... Da. Jel me pozdravio? Je, puno te pozdravio i... Javit će se, ne brinite. Evo, vidiš da je sve u redu. Pa naravno da je sve u redu. Kad sa čovjekom išao u školu. E, odmorio bi se malo sad, ha? Ali ručak je, Zlato. Ne mogu sad, kasnije ću. Dobro. Sredit će on tebe, ne brini. Odmori se ti samo. Milice, daj mi još jedno pivo, molim te. Gdje ti je ekipa? Nemam pojma. Daj mi konjak. Tek ti je tri. Jesi jeo šta? Nisam, bar imam vremena napit se do ručka. Sam ti pička ti, Martin. Evo, kurac, krasno, sad sam ovaj me zjebal. Ej, znaš da je magazin u petak? Kaj? Pa magazin je u petak. I? Pa idemo. Bude išla Jasna i Pero. Pa boli me, kurac, i za Jasnu, i za Peru, i za magazin. Kaj ću tam? Ma daj, znaš kaj. Kaj? Nika me ne vodiš, nigdje ne idemo. Je, okej, okay, to si skužila. I, kaj sad? Dobro, budem išla sama. Ma navijem te na kurac i tebe i magazin, nikam ti ne ideš, li ti jasno?
I daj mi stavi, gleda sam. Alo, gladan sam! Kaj je to, fora neka? Ti kao protestiraš, a? Samo mi nemoj zvat onu kuću za pičke i pedere, jer ću im svima jebat mater, jel ti jasno? Jebi ga, stara. Čista psihologija. Jebem ti mater vruću. Cijeli dan, češem pičku jebem jer mati. Komad papira ovdje su mene tu stavi. Koji je to kurac teško u priču? Kaj mu sad? Kaj mu sad? Kaj ti je da pusti me? Pička ti, matra, ti ćeš mi... Jebem ti majku u pičku. Kaj vi gledate koji kurac, kaj? Nikad kurac niste vidjeli. Evo, na, na, na. Pička ti, materina. Najbala si sad. Kaj gledaš koju pičku materinu? Ti nije dosta, jel? Pička ti materina, da ti pička materina. Usreba. Di si kizova? E, krpa, bok. Kje radiš to, je? Kušić, ono, kurva, više ne da ređem do ono, koliko smo love tam spizdili. Aj, jesi za pivu? Kaj, pivo, ono? Ne, za cjeđenu nared, za pivu, daj, jel. A ne, pivo, ono, može, baš sam još žedno. Jel, moramo prvo da kladionice i jebenu ponudu se složili. Ej, si stavili na Totehem, ja sam čul da budu dobili. Koji jebeni Totehem? Totehem ne igra danas, ja sam čul da igra, jel. Daj, kje se nadam, treba Totehem, jel. Ja bi se stavili na Totehem, ono. Krpa, buš stavili na Wolfsburg? Dobro, Kizu, ajde. Jeviš mater, imaju ovaj niz, no? Stavili bom na Kemu Stahl, boli ti kurac, dobro? Dobro, okej, okay, ono. Ja bi stavili na Wolfsburg, jebiš mi sve. Kaj, kaj gledaš? Niš, niš. I ja mislim. Daj mi za 500. Aha. Aha. Sve fiksevi. Pa nisam ja ziheraš, sve je fiksevi, jasno. Milan ima te u super ponudi. S kim igra Milan? S Tottenhamom. Daj mi to stavi. Aha. Pa kad super da si mi rekla. Imaš cugu od mene. Da, da. Na redu si. Ajmo, Kizo. E, si stavio na Wolfsburg? A? Krpa. Na Wolfsburg si stavio? Dobra mala jebote, ej. Si skušao kako sam mi dobil na spiku? Kaj, idemo sad na pivu ili kaj? Ma kurac, ti mene moje slušaš kaj ja tebi govorim, čoveče. Pitan ti si skužil malo, e. Jesam. Zihir je vidjela kako sam odjebal onog dugačkog, e, da mi je frajer neki počeš sraditi. Idemo u arenu. Koja arena, Kizo, e? Kaj, da opet gledam onog Gabora. Idemo u grad gledat male, e. Kaj u grad, e? Kaj, kaj u grad? U grad? I daj se jednom u buci, čoveče, kakva ti je to karita trenirka, e? Ha, ono... Sorry, krpa, nisam znal da idemo u grad, da sam znal bi se zrihtalo. Ma sve, okej, okay, imaš pravo, trebalo sam najaviti, da sam ja najavil bi se ti sredil. Kuž, da se on najavil, ono, bi se oblekal nekaj. Ono, drugo i to, ne. Ti si kreten majke moje, jebate. Hebe. Kako su dobre, ono sve bi ih jebao me pas, ono. Ti kad to tak buljiš, ko da ono pičku u životu bi se vidio. Kako su dobre, gledaj ovo. Daj, tebi je dobra i Milka Planinci jebati. Kje bi mi ona bila, te? Lijepo gledaj ovo, molim.
U ovom jebenom gradu ono niko ništa ne radi, čoveče. Kaj ne radi, je? Pa velim ti da je dva popodne, a svi su u gradu, čoveče. Niko ništa ne radi, ne, tog vani nema. Kaj vani, ne kuži me. Vani, u Evropi, kizo, jebi ga, ne. Tamo ak te neko vidi da nisi na poslu, jebo si karijeru, čoveče. Ima Kineza, Crnaca, Kuraca, Palaca, kaj rade za pol bure kad dnevno. Evo, jebala te tata Mirka. Kaj fali trenirki, ne kužim, ono, kaj... A niš, ono, zgledaš ko tri šiptara, jebi. Okej, hvala. Pa ne idem na fuk, kurac, kaj. Da, na fuk, daj ne seri, molim te. Da ti nema mene, Milica bi ti bila najbolja pička kaj si u životu videla. Kje, neš pojma, kje se ja sve ono karali, evo te kakve male ono, ne reći bilevi to ono, foto male i to, ne? Kaj foto? Pa ovo, male kje se ono, slike za novinu i to, ne? Foto male. Ma jebe ti, kizo, ti nisi normalno, majke moje, foto male. Ne, mora si pivu popit za ovo, e. Vi ste foto male, snimo je kizo, e. Pa ovo ti bio kuk. Ja, Luci, znaš da ti ovo bolje sve? Da, ne. Sada si kod vaši sve. Kurac je, šta? Aha! Evo je kizo, to, to foto mala. A pazi u sisice, e. Ali dobro, a? Pa zveknu bi bez pardona, e. Zabio ja sam, amigo. E, e, mala, e, pa, pa daj po korac, je, čoče. Korac. Evo ide Bengalka, e. Molim vas, napustite teren. Ovaj teren je privatan. Usrao se, glumi frajera pred malom. Ja ne znam kog bi prvo pojebali, nju ili njega, e. Ja brinem da bi nju. Jel me čujete, ej? Quiet, please. Napustite teren. Daj, stari igre, tenis, bolite kura za nas, ajde. Nemojte me provocirati. Oooo. E, usrali smo se, stari, sorry, nećemo više, e. Mala, je li prema tebi tak agresivan, e? Jel ti, ono, daje backhand, ono, od ostrake. Marino, idemo. Ke Marino, jevete. Tip se zove kone kauč za more, jevete. E, ljudi, nećemo papi govoriti. Dajde van, napustite teren. Kaj je Ivanišević, ha? Kaj je? Usrali si se. Nisam se usrao, ajde van. Kizo, jebi ga, moramo van. Kurec, jel ti tek smo došli. Mrš, tjeli ti malo! Mala, pazi da ja tebe ne bi zadal sad penisa, jebote. Na travi je. A, jebem ti mater! Moćemo li dobiti još dve pive, molim se? Dobro, neće! Ja! Frendovi iz rata, ne, keksi, zombi, je. Bili smo skupu, sta druge, pa kaj je, a? Jesi krizao. Jesi? Ovo je moj friend iz Sparta Krpa, e, jebeni igrač, legenda, e. Sto druga, a? Ja, malo smo plivali po kupu. Da, djebi, e. Plivali pet godina, stari. Stari, ja sam cijelu Slavoniju i Bosnu prošel jebat. Tu kupu sam mogla držat sam, prema tome nemate se kaj tu kurčit. Pa nemo sad pičkarli jebat. Moramo se skup držat tu pičku. Okej, pa svi smo Hrvati, je! Okej, možemo mi tu dobit dve pive, kje ćeš ti, čelovi? Ne, kje ćeš ti? Stari, na našo si treba, naručiš pivo, dobiš pivo. Dobro, daj, kje, svak zove rundu i u kurac, ne, kaj, ajmo. Nećemo zvat, ajde, ajde, ajde. Kaj si rekao, Bosna u pičku? Zlosela, jesi što za zlosela? Nisam, jebote, ko je to? To je onaj kurac gdje sam ja ratovao dok ste vi na kupi, kaj, krave čuvali, jebite. Ja ste ratovali, tam čeoč, evo, tam ste sve silovali, tam ste sve opračkali, sve ste spalili. Zato mi se Fres 308 vidio rekordera iz Bosne. Pa se povuci to jebete. Do, da, je. Kje da povuči? Povuci to jebete. Povuči me za karu, majmo. Do, dajmo popit neke. Čekaj, kaj si rekao? Puši kurac. Možda ti glavu razbijem sad. Možda i tebi glavu razbijem, pička matra pederska. Ta sto druga ste onak sami pederi bili, mamo vam jebim, jeste se guzili tam. To su mi Fres. E, nemoj pivu Zvala mamu ti, jebem. Kaj ti jaučiš koji kurac, napravila sam u besplatnim facelifting, jebem ti, kurac. Krpa, jebem te šuja, e. A odi u pičku, mati, pa ne, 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 jebem ti, matre, znao sam da me neke sjebalo, jebem ti, matre, nemoj se normalno pošedat po gradu, nemoj pivu u miru popit, kizo, jebali te trendova. Da, nemoj ga, ej, ne, nemoj ga, jebos.
Brate, ono, keks, ono, paket, sorry, jebate. Kizu, kurcu si. Odi u kurac, zombi. Krpa! Jebe, peljeko! U tom četničkom gradu, ono, još su komunjere na vlasti. Znači, bi našli jedan primarskom četi kad je ga više jedan stop kukuš. E, gledaj, sad ovaj peder na ulazu, tamo mu me pipa majku u pedersku jednu pičku, e. Posle koga išao izdrkat, e. Znaš, kaj bi mu ja, e. E, kaj ste dobro čujem, trski rez krpa, e. Pa nije, neki cigiš me ono s botom potegnuli, evo te, niš, opa. Pa gledaj, počeli neke srat o Bosni, gledaj koji je kina paca. Počeli neke srat o Bosni, a kina paca, gledaj, reci mi pacu. E, najgore, ovaj mi rekao pacu, ne mreš mi to govorit, e. Čekaj, tebe mi mate, e, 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 Nije, ali rekli je da bude, imao li nekih problema. No. Zokica, moraš pitati da ti plate ako si radio. Ja sam ti već rekla, ne možeš tako da ti ne plate, ja novci ih nemam. Kaj misliš, da živimo na lepe oči? Pa nema, sve bu okej. Okay. Samo da njemu platiju pa ovdje, onda i vam nama donesu novce, ne. Okej, okay, bingo. Daj mi sine dodaj večer, nek dojim kaj neće. Sveću doma i vama, na ovom ajzijem paketu. Okej, imam neki film. A, fino, staze zločina ima. Kaj to ona kaj istražuju DNA? Ne, to ti ona ženskica kaj uči za agenta. Si ti jel? Ne, idem na tekmu, ne. Tekmu je danas. Ja sam ti već rekla kaj mislim o tome, ja nemam ponavljala. Pa dobro, daj Kejti pa. I stari je navijala. Za Dinamo i ja navijam za Dinamo, okej, pa to je normalno, ne? Je, pa mu je Dinamo dao povišicu penzije. To kaj ti navijaš, sine moje, to ti niko ni hvala ne bu rekao. Okej. Okay. Daj mi dodaj jastuk. Okej, okay, buš ovaj crveni? Žuti, žuti mi je dobar za kiču. Evo. Davorkinog sina su tak spretukli, ali na mrtvo ime. Znaš kaj su joj rekli, da je sin u bolnici. Hoćeš da je meni tako rekao? Ne, okej, okay. Ništa ti ne brini, ne? Ovo. Mislim, pa ja kao prvo, ono, nisam tak glup, ne? Ako drugo, mislim, pa jem škvadru, ne, kuš. Čuj, ima kaj sitno doma da si zemim, ono, su kavicu, kima, ono, malo da počastim frendove i to, ne? Neš ti kaj častit, kod tebe častit. Tvoj stari je tak častil, pa mu niko ni nas provod nije došao. Ok, sad sam mislil, ono, kima, kaj da si zemim, ne? Sedmište je u kuhinji. Čuj, znaš kaj, nemam ja sad vremena za klopu, pa ono, bum si ja zel, pa bum ga uz put maznu, ne? Tam nemaju neku gužbu upati, ja ne bi morala ići u hitno, si me čuo? Ne, pa kepa, ništa se ne brini, ne pa. Znaš kaj, idem ja sad, aj bok. Tigar. Tigar, gde si, Tigar? Hej, Tigar. Oh, pa kaj je? Kam si ti krenul, ha? Kaj, čul si da te zovem? Si došao? Bravo, mačak, pravi si. A ti idi nje, ha? Kaj, mačak, odi ti prošeći, ha? Kaj, evo Tigar, buš malo mesa, ha? Vidi. Kaj, o, Bleki,
Evo i tebi malo. Ha? Štef, drži. Kaj si ti? Kaj je Stankić? Evo i za tebe. Misli nebo, ima za sve. Kaj, ha? Vidi, a glednju. Lola, odi si. Pa kaj si se stisla tam, ha? Kaj? Kaj se bojiš, ha? Pa kak biš ti samo među svim ovim dečkima, ha? Znaš kaj, ako te neko pipne, ne, ti sam meni reci. Ja bom ga odmah strelil, znaš? Ha? Ništa ti ne brini. Ajde, ne boj se. Odi i ti malo papati, vidi. Gle, kaj sam ti donesa, ha? Te voliš pohanca? Bok, Milica. Kaj ima je? Kaj ima? Ideš na tekmu? Je, kak znaš. Čuj, daj mi ovaj jedan mali onaj. Ma kak imaće, ne? Ne moš sačekat da pogledam. A ne, okej, okay, ja sam mislil dok ga gledaš, ako ti nije bed sam da me ne stisneš, ne? Oj, ne može čovjek ni 5 minuta sjesti, jebem ti mater, sad mi se onaj Pero izrigal tu i šta sad, ja to moram čistit za njim. Dobro, kaj, pa ja ti se ne bom zrigal, ne? Pa i bolje ti, jer ću te Muriju zvat. Ne, pa meni se to ne dogodi, pa znaš da ja znam pit, ne? Je, je. I moj muž je znao pit, nabijem vas na kurac krasni i sve skupno. Daj, znaš kaj, daj mi duplo ga, ono, ne? Ba da te ne jebem bez jeze 2 puta, ne? Oj, dečki, život će vam proć, pitat ćete se ušta. Kizo moj, pogled se na što ličiš, koja ćete takvog, sam ločete jebal vam pas mater. Dobro, kaj, pa tekma je, ne, daj, buš i ti kavicu neke. I šta sad, zato što je tekma, morate se oblokat. Ne ide ti to tako, moj Kizo, kad imaš djecu, znaš. Čekaj, kaj, ti imaš kćer, jel? Da, 2 jebem ti. 2? A, u školi su sad. To, kaj, pa, gde su, pa, nikad ih ne vidim, ne? Šta misliš da ću i ovu prdekanu dovesti, jebem ti mater, to su fine cure. Jebem ti kaj sam oženil. Daj, Milica, dok si još tu, pa mi ga sam stisni, ne? Kizo, tekma će ti počet. Samo normalno, nemoj dupli, ne? Kuž, pa ne vrem, iš bez frendala, kaj ti je, ne? A šta ti nekog čekaš? Pa dolazi Krpa i ekipa, ono, mislim, pa s njima idem, ne? Znaš kaj je, bilo bi ujebeno, majke mi je, ono, znaš kaj je, Krpa je tak nabrijan, čovječe. A šta ti njih čekaš? Kepa, lepa. To su mi frendovi, pa ne vrem bez njih ić, ne? A ti njih čekaš? Pa fino su te frendovi zajebali. Kaj, popili su pivo i otišli, eto kaj. Zajebali su te čovječe. Daj, kebi me zajebali, pa Krpa je rekao da se tu svi najdemo, popijemo pivicu i onda idemo na stadion, ono, ko ekipa, ne? E, znaš šta, Kizo, nemoj mene zajebaviti, ja sam ti lijepo rekla da su otišli, nemaš tu kaj visit, ajde, vozi na tekme su ti. Kaj su fakat bili tu? Da, bili su. Su rekli kaj za mene? Kaj bi rekli? Pa, ne znam, neku poruku ili nekaj. Šta sam ja ovdje, jebena sekretarica, pička ti materne, sam ti lijepo rekla da su otišli. Šta hoćeš od mene? Dobro, niš. Mene ste našli zajebavati, nema mater kronersku. Znaš kje, koji kurac meni ova tu stalno dakši za vrat jebate, kje, jesam ja neke ukrali, mislim kje, ima nekih problema?
Nema. Pa koji me onda kurac prati cijelo vrijeme koda i cije, kaj se ja neki klošer jebate, kaj ti misliš da bi ja tu odmah neke dade, da bom kral tu u ovoj rupi jebem ti mater, kaj si pravite tu delate za dva soma kuna pizdava materina, aj. Imate našu bonus kartu? Ma nabijem na kurac i tebe i bonus, se čula? Evo ga, šefe. Ima neke problema ovdje? Da, ima, evo, kaj? Molim vas, gospodine. Daj, moj, nema me jebat, koji kurac, svaki put kad dođem tu me ovak gledate, kaj ne kužim, zakaj, kaj je jebat? Sad se trao na mene ovak cijelo vrijeme. Na naše cure se niko nije žalio, gospodine. Da, naške, nabijem na kurac i tebe i tvoje cure, jebate, ko mi je kurac i vas i ovo dječana, jebate, jebam i pas, mater, a ti kad više dođem u ovu rupu, tak da znate, ne? Hvala, doviđenja. Pa maršu pičku materinu, kozu nepodojena, jebem ti mater, da ti jebem usrano. Sama brda je. Ti brdovita zemlja, kaj? Ma jebe ti, mater, usred džungle smo, čoveče. Usred džungle je, bro. Dobar, daj, smiri se, evo te. Kako se izgubimo, ono, ostaćemo, pitat ćemo nekog. Kog ćemo pitati, evo? Medveda. Koji ti je kura, čoveče? Da, sve okej. Okay. Sve okej, okay, osim kje ne znamo ti smo, jebote. Daj, smiri se, jebote. Koji ti je kura, čoveče? Sve za ono, unosiš nervozu. Ne unosim nervozu, nego ne znamo ti smo. Nemaš ni kartu, ne znaš kud voziš, jebote, ono. Znam put, sve okej. Daj, smiri se. Kam ideš sad, jebote? Da, malo ćemo to stati. Kaj radiš? Gledam. I kaj sad? Kaj radiš? Kaj radiš, dečku materi? Nemoj me jebat. Dobro, kaj se znaje? Nemoj me jebat. Malo samo, evo. Nemrem, čekaj, tu si furo preko grane, idiotela. Dobro, pa kaj onda, evo? Nemrem vjerovati, evo. To ti je za probu, čoviće, kaj? A da, kad ćeš ono pofura kilo, evo tak, nemaš ono ovo. Da, ali nisam znao, mogo si mi reći, idiote jedan, jebate, majmune. Dobro, kaj, zaboravio sam. Joj, pičku, matne, ovo je previše. Ovo je previše. Dobro, aj smije se, budi frem, jebate, budi. I onda ćeš me voziti tako. Ha? Kaj te ti ćeš voziti? Ma jebate. Mater, još ću herpes dobit ovdje, bić kudi sam došao ići. Deo, ej, čuješ? Čuješ? A, kaj? Kak zgleda taj tip opće jebote? Joj, daju, pičku. Kaj bolje onaj tip u nas, čovječe? Koji tip?
Kaj koji ti... Ma idi kurac tebe, pun mi je kurac, ajmo dalje čovječe. Čekaj. Ma čeka mi se jebote, pun mi je kurac i tebe i Bosna je muka mi od svega čovječe, idemo odavde. Ne, čekaj, plava. Šta? Plava. Kaj je plava? Kaj? Neko si plava, kaj plava jebote? Trenirka, plava, frajer ima ovo. Pozdrav, šta ima? Ej, ti se Dejan, nekog Dejana tražim. Ne, on je Dejan, ja sam Filip. Šta je njemu, šta se ubio ovako? Ma ne, to je ono, od vožnje. Dugo smo vozili i to ono, slabo podnosi vožnje. To, vozi, pa, ma da, mislim, sve je okej, nema prekjera. Šta ima u Zagreb? Pa, ono, ništa specijalno, ono, sve je okej. Guzili se šta? Da, guzi se. To je dobro. Uzmi to što gledaš, jebao, Matijar svoj. Da. A zato nismo? Da, ma naravno ne, neće. Ja sigurno mi je. Sve okej. Vi, momci, sve znate? Sve znamo, ne Afriken. Ja bi sad s vama kafu popio, ali ne mogu, šef me čeka. Znate kako je? Ma da. Onda sretno. Pa, hvala. Ješ te zajebat? Ma ne, nema frke nikakve, sve pod kontrolom. Nemaš beda. Ti kaj sad je, bote? Kaj to sam tak i kaj sad je? Valjda, nemam pojma. Valjda. Čau, kurac, ne, jebim ti. Čekaj. Evo, je li to tam? Ma ne. Čekaj, tu smo, znam da smo tu, ne. E, brijem da bi tu trebali desno, da. Da, idemo odavdje u pičku materinu, koji kurac sam? Daj si smiri čovječe, pa trebam se javiti tetki, tetki, evo. Stara bi me ubila da se ne javim čovječe. Eno mi tetke, tu smo, evo. Ma super. Daj, nemo da se zadržavamo, okej? Okay? Ma ne brini. Srce, teški nosu. Pičko, moj mladiću, lako je u Zagrebu. Ovdje ljudi žive jedni od drugih. A to je drugo. Pa to vjerujem, to vjerujem. Aj, Boga ti, nemoj opet o politici. Šta se ti miješaš? Jel ja pričam sad sa momcima, jel tako? Tako je, tetak, tako je. Ja njih više ne mogu smisliti. Koga? Muslimane. Tiše, brane, tiše. Osim Reufa, sa njim radim, jebi ga, on je dobar čovjek. Ja, ne moš reći, ja ih nekako, osim Omer Aginice, Jusuf Pasićević i ovog našeg Hadži Begovića, znaš, nekako ih, ono sve po loju smrdi, brate. Ma i ja, ajde, ali mali Enver Mirzas, dobri dečki. Ma koji Enver? Onaj, ba... Futbol, što igram sa njim. Dobar. Evo, i doktor Fuad. Jes musliman, a opet stručnjak, ne moš reći. Ma ne kažem ja, ima među njima dobrih ljudi. Samo, rati jebi ga, šta nam je to trebalo, jebaj ga. Aj, brane, Boga ti ugnjavi, dečka, s tim. Jedite malo, ajde. Ajde. Hoćemo. A sine, što ti ne jedeš? No. Ma on ti je na dijeti, tetka. A to nije zdravo, jedi malo, jedi. Ne mogu stvarno, muka mi malo od puta vožnje. A prespavat ćete noćas kod nas, jel de? Pa ne možete tako umorni napun. Ne, žurimo se, moram u Zagrebu onaj kredit. Ma pusti sad kredit, dajmo, ne, prespavat ćemo, tetka, obavezno. Eto, uzet ćeš one dvije vreće krompira za majku i oca. Šteta da proklije. Aha, krompir. Ma znaš što, imam mali problem, krcati smo. Znaš, auto nam je krcat, bili smo sad u Sarajevu, ne, i kupili smo ovu skijašku opremu. I auto je pun, tako da mislio sam, ako bi mogli vi. Tako i tako, za par dana dolazite u Zagreb, ili tako?
Pa mislim, ako bi mogli, imate karavanu. Pa, ponijet ćemo mi, ja što nego možete. Ponijet. Ma ja sam to već pripremila davno. Čim sam čula da ćeš doći? Odlično. Ponijet ćemo mi, jel de? A šta njega gnjaviš tim krompirom? Ponijet ćemo mi, jebo, i vreću i krompir. Ajde, dečki, popijte vi malo. A evo je Reof, ajde, ulazi, ulazi, šta stojiš tu? Vidite, nisam znao da goste imate. Reko, Zoro, poljevač da ti vratim sam. Mogu ovdje spustiti? Može, baš sjedi. A reko, red je malo i komšiluko bić. Ovo ti je moj nećak i njegov drug. Filip, Reuf, Hadžić, drago mi. Drago mi. Reuf. Da. Oni su ti iz Zagreba došli. Iz Zagreba? Sad došli iz Zagreba. Evo sad, momci, stigli vidjeti tetku i tetka. Sad ćemo roštilj pripraviti. Joj, pa ne trebaš se gnjaviti, tetak. Ne treba stvarno nikakav ni roštilj. Govora, gotova stvar. Zagreb, to je ozbiljan grad. To je meni Zoro Evropa, brate. To je Evropa, to je kultura. Metropolis pravi, jel tako? To je meni Brane. Pravo, ali pravo prosperitetan grad. Boje, Reufe, da je pameti, tako bi u nas bilo. Ali svak poteže na svoju stranu. A jebi ga, šta ćeš, tako je. Ja, gospodine, često idem u Zagreb. Ja baš često idem u Zagreb. Ja vozim građevinski materijal za ovog vijeku našeg privatnika. Vi njega ne znate. A jeste vi baš ono... iz grada Zagreba, nije okolo. Da, baš iz Zagreba. Aj, nemojte opet o politici, ko Boga vas molim. A nije Zoro politika, samo pitam. Imao sam jednog jarana, ja u vojsci, u onoj vojsci Titovoj, Nenad Bujanović, iz Zagreba bio crn, radio u pošti, tačno u centru grada, imao mladež ovde, baš onako u pečatu, možda ste ga znali. Bujanović. Bujanović, pa ne znam nikakvog Bujanovića. Deo, možda ti znaš neki Bujanović? Ne znam nikakvog. Rudo mu otac, bio šef prodaje u Krašu. Ja te ne upita kako majka i otac. Šta ono ocu bi sa Čirom? Da, ali sada je dobro. Sad je dobro, hvala Bogu. Ma, glavno je da smo mi živi i zdravi. Jel' tako, momci? Tako. Ajde, razdravlje. Jes mi drago da sam upoznao momke iz Zagreba. Ma, to je čudo grad. Kažem ti, Zoro, čudo grad, Zagreb. Mislim, bio sam nekoliko puta. Svi gradovi na jednu stranu, Zagreb na drugu. Pa šta ćeš ti? Tamo imaš i Dinamo, i Zološki vrt, i Velesajam, i tramvaje. Mislim, stvarno ono, adekvatan grad za živiti. Ja sad mogu u Zagrebu živiti. Evo sad, kad me neko posla u Zagreb, rekao, Zagreb, može. Ajde. Ajde, na zdravlje. Živjelim. Živjelim. Ljude, sad kad nema nikog u pičku, materinu. Ma ono, radni je dan, kaj je. Da se dajemo se okrenut od jedna. Daj vozi, kaj briješ, jeva. Vozi ću. Ću njega, ajmo se vratiti. Onda uopće ne bi bili sudbi, jeva. Trebali smo to bacit negdje. Bravo, evo ti, kaj bi onda? Čekaj, vidiš da je pusto, jebote, nema... Pusto, kaj briješ, čoveče, kaj on? Nije to dobro, star. Ma daj, šuti, čoveče, kaj misliš da su svi navrli da idu u Bosansku graničku? Evo, pa ne uvijek. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dokumente, molim. A, samo, čekajte, to su... Sada... Kak je sparno ono. Mogu se misliti kak je vama ovdje cijeli dan. Što je tebe boli kurac kako je meni? Stan tu sa strane. A zašto? Što nešto nije u redu? Na meni je da ja odlučim. Stane sa strane. Daj se smiri, kje se nerviraš, čovječ. Pazi da ne bi bilo pizdarija tu. Kako si se usrao, buraz, jebiti, jebiti. Da, kurac, jebiti, ono, fakat, no, mislim. Znaš kako ću ti sranje smjestiti, pičko? Bio si britko krpa, čovječe, jebiti. Ko krpa, je. Usrao si se, jebiti, ko krpa, jebiti. Jebiti, mati. Kako mi jebao, frajeru, mati, jebiti. Sad ću da vam iz auta. Dokument, bam je. A si snimio pandura, jebiti, ono, čovječe. Bulldog face, jebiti. Tenkre, jebiti. Tenkre, jebiti. Kaj tebe boli kurec, ono, kak je meni, je. Ajde, u pičku materinu, nekulturnu, je. Ah, bio, pička.
stari sa strane, momak. Da, da, Sikir je bio, se skužio, točno je ono kao. Da, da, ali se snumio, popizdili su ono, znamo da imate. Di je, jebe ti, man. Koji kreteni, kako su zazujali, čovječe. Ajmo, man. Nemaju pojma kaj ih je snašlo, buraz, jebate, krumpiri, buraz, stisli smo im pomfri, jebe ti. Suka, evo, da. Gde ste? Došli? Gde ste? Da se? Jebem ti mater, srpsko, cigansko, aj siđi dole! Pišku mater, jeba se mogu na skurte! To je neki tip puška, su ga Srbi u ratu guzili, malo mu jebem, postale derpe, ajde siđi dole, jebe! Zavi si tipa, jebe ti majke, proljeva vodu! Da, ona ima kapicu sve koji sprem. Sad je najebo zikar. Kaj se vas dvojice smijete, jebe, mater narkomansku, e? Pa treba tu jednom riješiti stvari više, da pokažem ovoj bageri četničkoj da su mi se popeli na vrh kurca. Ej! Ti, ak nisi četnik, jebe ti mater katoličko ustaško. samo malo, kom ti jebeš mater katoličko? Njemu, kao, ono, možda nije četnik, da, možda je naš koji. Čekaj malo, ne boš ti meni u Zagrebu nikom jebal mater katoličko, ti jasno? Da, da, da. Kripa zajebancija, evo. Zezo, nije to zajebancija, jebe ti mater, kaj je to? Čekaj, to mene kao jebeš, kaj? Koji ti kurac, kripa? Pa daj pa zeza si, kripa. Ti šuti, jebe ti mater. Njemu je stari Srbi, ne znam koji je tvoj problem, ali ste mi oba dvojca sumnjivi. Kaj, kurac, di ste bili u ratu? Kaj? Ček se malo, kaj, Kizo ti isto sumnjivi. Kizo je bil u ratu dok ste vi u žilu pikali, mamu vam jebem. I sad ti meni jebeš mater katoličko. Da, čuč! Pošto ti ja jebem mater da odeš u onaj Helsinki i jeba svoju mater, sad puši se kurac. Oj, ti kurac, krpa, jebo te, deo je to čoveče, deo, jebo te, kaj ti je. Ako bi tu neko jebal mater katoličko, onda sam to ja, ne neki glupi Srbin jebem. Sad ćeš me nabiti, kakvi ono, kakvi četnici, kakvi Srbi, kakvi pitao bi ja tebe, kakvi Srbi, da nisam bil u ratu, jebem ti, gono na Rumansko. Zakim sad ne odimo negdje ono na cugu, ne? Pa da, evo. Prvo nek mi se ispriča. E, Kizo, jebem. E, ak mi se zrigaš po auto, ubiću te. Jeb, sam se malo... Aj, jeba ti krpa, čovječe, kada ovakak voziš, ja ću se zrigat, majke mi mile. Dobro, daj, di je to, ono, mislim, stvarno. Jebem, majmune bi vas sad najrađe tu sve ostavili, jeba. Tu je u kurac, kada ne vidite vatru, e. Koju vatru? Di ti vatru vidiš u pičku, ma, vatru domovine, jeba. Ge, jeba. Tamo mi plamen je, kje ne vidite. Jebim ti matere. Sve me nekak prođe ono, kuš iznutra, jebim ti mater. Ajmo tu da si kleko. Kaj? Ovo ti je oltar domovine, pizdo. Klekni i ljubi. Daj krpa, luci, jebati, kaj ti znaš. Zna krpa, kaj radi, Kizo. Kaj, misliš da se zajebao? Daj, pa ljubi kamen, deo, evo te viš da jebe, krpa, ej. Ček, daj, ne, ček, stani, ne kuži, kaj sad da kleknem i da ljubim kaj, ne kuži. Pa spomenik majmune srpski narkomanski jebeli ti mater. Kaj kamen, ovo. Nego kaj, to je spomenik, pička ti mater na Pedrska. Kaj, vi četnici, to ne kužite. Dobro, a ko je kamen, ovo? Mislim, ima ih više, ono, tako da ne znam. Nema mi se pravi pametan. Daj, ljubi bilo koji kamen deo jebati. Dobro, čekaj, stani, ne, čekaj, neću bilo koji jebi ga, kujiš. Hoću onaj koji je, ono, najviše za domovinu. Evo, ovaj tu, kujiš. Oj! Tu neke piše, ono, evo. Jo. Ajmo, ljubi pičku! Dobro, evo. Ma toj! Pička, la materina, ne bo više niko jebal u ovom Zagrebu! To, majstore, evo te vidiš da nije bilo teško, evo te, tako? Tvoje zdravlje, evo te, evo, majte ti. Stari, noške, moramo neke poduzeti ili odjebati odavde.
Kako to miš poduzeti nekaj, ne kužim? Ne, nemam pojma. E, ima neko vatre. Kaj koji kurac radiš tu? Kaj si ti moraš napit svako večer. Jel to opet seraš? Ha? Kaj te svako večer moram gledati. Jebote, fakat sam pretolerant. Jel ti znaš da ja danas nisam imala s čim ići u dućan? Kaj? Hm? Jebote, ne vreš to radit svako večer. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo, niš. Jebote, od kad te čekam u pičku? Evo ti, pa si sam kuhaj, sam si peri, kaj smo rekli? Kaj smo rekli? Kaj smo rekli? Kaj, jebote? Kaj smo rekli? Kaj, misliš da se bojim? Uopće se ne bojim. Kaj smo rekli, pusti pita. Me, zvaću policiju! Kaj ćeš? Policija! Pička ti matira, ti ćeš mi policiju! Pijeda ti mater, usta! Bezobrazna, pička li ti mater! Policija! Neko još jednom jebem ti matira, ti jebem mater! Jebem ti mater! Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater, jebem ti mater, ti jebem mater, pičku! Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater, pička ti mater! Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater, pička li ti mater, e! Opet cijelu noć nismo mogli spati, sam da znate. Da, i? Ja to više toleriral nevom, sam da znate. Boli me kurac, sam da znate. To je prešlo svaku granicu, vi ste jedan neuljudni prostak. Sram vas more bit, tata bi vam mogel bit. Sorry, tata, boli me penis, dobro? Drugi put ja mu zvat policiju, ja to više toleriral nevom. Berete se tu po cijelu noć, sam Bog zna kaj delate. Prav za prav, dobro, ja znam kaj vi delate. Ja to više trpim, ne bum! Možete ti da ja tebi dođem tam, jeli? Ajde, dođi, dođi, kaj, ajde, dođi, kaj misliš? Misliš da se bojim na bavu, bojite se! Prostak jedan! Aj, bježiš, koj kurac! Aj, bježiš, koj kurac! Evo ti ga ra! Ja sam nekako, pička ti matra, čilava. Ti pička! Už meni travu kosila. Kaj? Možda te otvoram doktoru u pičku. Jel? Možda te otvoram jebenom doktoru. Alo, zadnji put te pitam. Kaj? Da, ne, hoću, neću. Ma ne, predobar sam. I kakav je ovo nered? Koja je ovo pička mile matere? Žut je kukurac, jebate. Daj, spava. Kaj je kizo, kaj si na cedevitu prešao, jebate. Ajmo, buđenje! Isuse, Bože, snimu kukurac. Gdje pogledaj kak se napuhao? Kizo, hej. Kizo, glavo, za tebe. Čuješ, voće je da imaš, Kizo. Kaj mi jebe, kaj se ne probudi sad? Kizo, evo se. Kizo. E, kaj se događa s ovim tu? A ja nisam ovlaštena za davanje bilo kakvih informacija. Strpite se da dođe doktor. Šta, vi ste mu rodbina? Da, ja sam u bratić. Žao mi je. O jebo me pas, ako mi ikad više dođe me. Mi dođemo, on spava, gleda, boli ga kurace. Kizo! Treba mi još Marčinu zvijekom sada. Kristina! Samo sekundu da završim ovdje dok. Vizite van. Šta je ovo? Rekao sam da to neću tolerirati. Ja se ispričavam, ali ako bi nam mogli dati bilo kakvu informaciju ona, da znamo bilo šta, mislim. Friend nam je, ne znam ovo stanje. Friend, vi ne znate čitat. Kad su pustite? 16 do 17. Sad je 15.00. Molim, ajmo. Bilo te neko pitao koliko je sati pička ti materina. Nema mi tu prodavati aroganciju, nego odgovori kad te pitamo. Informacije dajmo samo rodbini. Mi smo rodbina, jebem ti materina. Dobro, reći ću. Zato što ste tako bezobrazni. Ne seri, slušam, kaj je? Kod alkoholnog hepatitisa letalitet je visok. Ujemo mi pas, mašta. Šta želite da vam kaže? Samo reci kaj mu je u pizdu materinu. Nažalost, gospodin neće doživjeti jutro.
Kizu jedan. Doktor. Kizu. Daj, Kizu, ej. Ma daj, sere, evo te, kaj neću da čekati jutro. Sere bez veze. Mislim da to nije sravo, evo te. Kizo, daj. Na graničnom prijelazu Bosanska Gradiška, policija je tijekom rutinskog pregleda kod bosanskog državljanina Reufa H. pronašla kilogram heroina skrivenog u vreći s krumpirima. Reufa tvrdi da pronađena droga nije njegova i da za nju nije znao. Kako je prilikom uhićenja Reufa pružao otpor, policija je bila prisiljena upotrijebiti sredstva prisile, prilikom čega je bosanski građanin zadobio lakše tjelesne ozljede i medicinska pomoć mu je pružena u Staroj Gradiški. Istražni postupak je u tijeku. Au, pičku materinu. Edeo, ja sam. Di si? Si gledao vijesti? Sranje, stari. E, sranje. Totalno sranje će već. Ma... E, jebote, evo mi staraca ovoga, ne mogu sad pričat. Ajde, ajde, ajde. E, dođi u arenu, tamo ću ti sve reći. Samo dođi u arenu, ajde. Bog, mama. Ču, daj mi reci, je li bio onaj gospod Reuf? Zora je javila da nam je po njemu poslao krumpir. A, Reuf? Ne, nije niko bio, ne, nije. Jesi ti jel? Jes. Spitaš ga je lijevo, taj ne zna, frižider otvori. Ovo je nevjerojatno, stalno nešto poskupljuje. Pa ja ti velim da idemo do Sesveta, ali ti... A ko bu platil benzin? On. Gdje je? I? Kaj i? Kaj i, evo te, ti kuš, kaj sam napravio? Kaj sam ja napravio? Pizda ti matem, na mene nije bilo, da ja nisam uvalio ono Reufu, sad bi ti služio 10 godina lepo glave, ne on, evo te. Ja skupa s vama, pizda materina. No, a kaj, ovak ću dobiti, evo te, 10 metaka u bulji. Joj, daj, molim te. Šta je, daj, molim te, čovječe, pa ti znaš koja je to ekipa? Stari, mi danas moramo nabaviti lovu, mi njima danas moramo dati lovu. Dojde. Dobro, okej. Okay. Nabavit ćemo lovu. Da ćemo im lovu milicu. Možemo. Možemo kurac, evo, kaj može, kaj da milicu? Iz vlage me izvadi, ne kužem, kaj, da starog pitam da bi posudio. Pa pitaj starog, kaj. Odi u pičku materi, kaj, koliko mi traje, 10 miga, ne znam, 1 000 000 kuna. Možda može dići kredit, evo. Koje su to fore, kaj, tebi je ovo za jebancija, ono, ti uopće nije... Kaj da radim, evo, te da plaćam u pičku materi. Mogu se ubiti, evo. Sve jedno meni. Svejedno ti, buras čovječe, neću metak u glavu, jebote, neću da me neko sutra u Savu baci. Koji kurac to meni priča, hoću te ja bacit u Savu. Milice, da nam još 2 pive, molim te. Nismo ročeni, ono, u Švedskoj, ko sinovi doktora, ono, neke sve. Brin da bi tamo zajebali. Hrvatsku na dane Frane Petrića, kojeg iznimno cijenim. Jebati, pasma. Već, gledaj, koliko je sati, ovo kretena još nema. Ja? Aha. Pitam, di ti je tvoj narkomanski friend je? Kazda, nisam ona starije, evo, kaj vidiš? Pa ne, jebem ga, kad dođe za 5 minuta, boli mi kurac, idemo. Kaj još?
Si ti u roko pičkati, mate? Nisam se u roko, čeče, pivo sam. Pa pička mi, mate, na koji kurac ja radim s vama, jebem ti, mate, trebao sam vas davno odjebat. Pička vam, mate, ne znam, te si ni guzicu obrisat govna jedan narkomanska. Kaj ti vidiš, kako govna, kaj je? Pio si u roko, si pička. Nisam se u roko, a stari jebote, pivo sam popio, velim ti, ja. Ne, ovaj nas je zajebao, 100% nas je zajebao, zajebao se. Daj doće sad. Ma doće kurac, idemo na jebe ga. Diži guzicu, ajde, idemo. Čemu panika, evo? Obavješćemo putnike da Intercity vlak za Amsterdam stoji na prvom peronu. Intercity vlak za Amsterdam stoji na prvom peronu, polazi u 17 sati 5 minuta. Daj, dođi, sin. Tu stani. Na, primi. O, pičku, mate. Uzmi ga pička ti, mater, nemoj ti glavu razbiti sa kurva. Dobro, dobro, dobro. Ega držiš koji kurac, spremi ga u džep, jebem ti, mater, na komansku, e. Gle, sad mi se moraš totalno koncentrirat. Moraš gledat cijelo vreme, levo, desno. Ono, konstantno motriš, ali ti jasno? Da tebi bilo kaj jasno kada ja, tebi govorim sad? Ma je, čovjek, gledam lijevo, desno, ono, koncentriram. Gle, ak vidiš slučajno, muri do dovalja. Ak vidiš jebenu muriju... Odmah ti javim, e. Normalno mi odmah javiš, jebem ti, mater, blesavu. Nisi valjda mislim zbrisat. Daj krpa, kaj biješ, ja ću, daj. Ak vidiš muriju da dolazi od tam, bit ćeš Sava, Sava. Ak vidiš muriju da dolazi od tam, bit ćeš centar, centar, jel ti jasno? Ajde da vidim kak ti jasno, ajde. Ak murija dolazi od tam, onda vićem Sava, krpa, Sava, Sava. Koji krpa, koji krpa je? A ti kaj, koji krpa? Nemeš vikat krpa, jer bi onda znali ko sam. Vićeš samo Sava, Sava. Ako dolazi iz centra, vićeš centar, centar. Dobro. S kim ja radim. Dobro. Ali koncentriraj se sad i tu stoji. Aha. Nemoj stajat ko kurac, jebote. Daj malo ono, izgledaš ko gluha svinja. Gledaj na sat, kao mala ti sat treba doći, ono... Da, super, to je super. I nemoj me zajebati. Ne, gledam na sat, kao... Jebem ti mater narkomansko. Kaj je bilo, buraz? A u pičku, Sava, krpa, Sava, Sava. Jebem ti mater. Hoću da osjetim da, hoću da odmah ti da.
želim stati, ne želim misliti. Moram naći izlaz iz mraka, moram naći radost za sreću. Ne želim stajati, ne želim misliti. Hoću da osjetim, hoću da osjetim.